Srdačan pozdrav za sve, pa da kažemo ljubitelje sporta, za sve gledalce Infinity Lighthouse-a, dobrodošli u novo izdanje Šestog prstena, podcast posvećen olimpijskim pričama i olimpicima. Naravno, uvek sa moje desne strane je očigledno Dejan Potkonjak Deki. Prema što krenemo u priču o olimpijskim... Nekad desno, nekad s leve strane. Pa kad smo ovako nas dvojica i gost, oni si sa desne, mislim da smo tako ustanovili. Jest. Ali brzo jedno pitanje što se tiče fudbala, utisak u Liverpoolu, krenula je Premier League. Da, kako bih rekao, mnogo ozbiljnije nego što sam očekivao. Onako, da, znači, dobro, nada se probudila. Jel da? Pa jest, dobro, to standardno. Jeste. Ja bih to trebao najbolje da znam kao navijač Arsenala. Biće nada je stalno pre od dva koga. Jeste. Što se tiče ostalog dela, obavezna poruka od Srđana Ercega, pošto nije tu, jel te? Mazite se, pazite se, vodite računa jedni o drugima, brinite jedni o drugima i pošto su i dalje izuzetno topli dani, ono što jeste važnije od svega toga jeste da se hidrirate, nas podržava Rosa, koje je oficijalno piće olimpijskog tima Srbije već 10 godina i naš sponsor već mesec dana, tako da je mali aplauz, jubilej, blagi, mesec dana sa Rosom, da, hvala puno, nadam se da će biti još makar godinu dana, ako ne i duže od toga, a sada ide najava gosta, čovjek, trostruki olimpijac, osvajač zlatnih medalja na evropskom, na svetskom takmičenju i bezbroj drugih medalja i priznanja, čovjek koji ima nadimak Hulk, koga ću sigurno smarati za vežbu u teretani, ali to ćemo pričati malo kasnije. S nama je Marko Novaković, naš kajakaš i olimpijac. Marko, dobrodošao u studio. Bolje još našao. Kako ti se čini? Hvala. Iskreno moram da priznam da sam prvi put u ovakvom ambijentu, iako ga gledam, pratim, ne samo... Ali kao da si kod svoje kuće. Da, mnogo mi je dobro. Moram da vam se zahvalim pre svega na pozivu što ste uvrstili s jedne strane ne samo mene kao mene, već kajak kao sport, jer malo je onako, po mom mišljenju, ne toliko profitabilan ovde kod nas i onda mi je drago kada možemo da ga upoznamo još bolje i još na lepši način sa ljudima kod nas i u okolini. Hvala i tebi prvo što si prihvatio poziv. Razgovarali smo, čuli smo se, ti i dalje imaš obaveze bez obzira što su olimpijske igre završene, ima još neke takmičenja koje su pred tobom i bilo je malo teže da uklopimo da i taj put od Bečeja do Beograda i tako dalje nekako dođe na svoje mesto, ali generalno naš super je kad odmah klikneš sa čovekom koji ima neke interesovanja koje mi imamo zajedničko i onda verujem da će ova priča ići malo i šire od kajaka. To kad si već rekao, mislim, nama je generalna ideja, Šesti prst je nastao sa željom da približimo ljudima nastup pre svega naših sportista u Parizu, ali s obzirom da je odziv bio onako dobar, seli smo i rekli smo što ne bismo mi nastavili da krenemo kroz cijelu olimpijadu, kroz taj ciklus do Los Angelesa, pa da vidimo, da ispratimo lepo ljudi. Naravno, kajakaši su uvek tu kad su olimpijske igre, ono što svi kažemo. Kad su olimpijske igre, svi prate sve, da. Kako olimpijske igre prođu nekako malo, prođu neke interesovanja, tako da ćemo se mi potruditi da što češće ovako dolaze sportisti kao i ti, da nam približe te neke manje sportove uslovno. Naravno, na globalnom nivou neki sportovi su mnogo zastupljeniji nego kod nas, ali eto, ovo je neki naš mali doprinos da pokušamo ljudima u Srbiji da približimo i te ljude koji nisu samo s nama na olimpijskim igrama, nego to 3-6-5 dana svake godine traje, pa ćemo pričati o tome. Jasno, pa hvala, mislim, hvala neizmerno za to, za vašu ideju. Ja se iskreno nadam da ću ostati u tom vašem olimpijskom ciklusu još te 4 godine, ali to ćemo vidjeti. Pričat ćemo i o tome, da ne krenemo odmah sa tim delom, to su neki planovi. Pa da krenemo onda za početak, pričat ćemo o čitavoj tvojoj karijeri i kako je zapravo nastala ljubav zapravo za kajak, kako si sve to započeo. Krenemo prvo od olimpijskih igara ovih u Parizu, neko generalno tvoj utisak od samog starta do završetka. Pa dobro, mi nismo... Praktično mi smo od početka bili tamo. Zašto? Zato što na našoj stazi su pre nas nastupali veslači i sa tim staza je zatvorena za nas, mislim ne samo iz Srbije, nego generalno za iz svih zemalja, tako da nemamo ni gde da treniramo i onda moramo da sačekamo da oni završe svoje takmičenje i nakon toga mi nastupamo tamo na stazi, tako da došli smo malo kasnije i kada smo došli kasnije nekako smo odmah
upali u mašinu, znači imamo tih nekih sat vremena prevozom do, od olimpijskog sela do staze, tako da dosta vremena oduzme, gde treba i da sačuvaš energiju i snagu za, za predstojeće trke. I onda sve to kad se sabere, s druge strane, iskreno ni ja ni ono, momci nisu bili nešto, nešto skoncentrisani sada da mi upoznajemo selo i da se nešto preterano družimo, znamo, mislim, šta nam je zadatak. Koliko ste dana zapravo bili tu? Mi smo bili od, u stvari, 10 dana, eto. Znači, prilike 10 dana, znači do, do kraja, do, do, do zatvaranja olimpijskih igara, 9 dana. I onda, znaš, kad stignemo tamo, gledamo da se upoznamo sa svim obavezama koje imamo, da bi znali gde nam šta stoji, gde, koliko nam vremena treba, da bi sve mogli da organizujemo što bolje. I faktički onda ti ostaje samo ono da, da odmoriš, ideš na stazu i onda kad završimo takmičenje, kada smo završili takmičenje, imali smo još eto, 2 dana slobodno, e, onda u suštini, eto, pred sam kraj, smo imali vremena, da kažem, da upoznamo i, i malo bolje i selo i, i, ovaj, i sam eto, grad i sve, tako da u suštini, mislim, šta da kažem, ono, ne znam da li da ih upoređujem, s obzirom na, na ono, prve, druge olimpijske igre na kojima sam bio. Pa svaka, s obzirom svaka, da imaš to iskustvo. Pa da, da. Ima, ima svako mesto je imao neku svoju čar, tako da meni lično su se više svidele ono, olimpijske igre u Riju. Preko Kenske. Pa da, ipak je da. To destinacija ono koja je malo drugačije od ove i, i pretpostavljam da je i u Tokiju, s obzirom ja, da znamo koliko je Japan ono, što se tiče discipline i svih organizacija, da je bio super, super, ali... Dobar, jedan je bio specifično zbog COVID-a. Pa da, pretpostavljam da ih je to malo onako, da kažem, utihnulo u svemu tome i, i onda svakako, naravno, da mi je drago što sam bio tamo i što sam uspeo da, da vidim sve to, naravno, lepo, ovaj, uvek je lepo biti među svim tim profesionalnim sportistima iz raznih sportova i, i ono, biti deo svega toga, mislim, ono, mali grad koji funkcioniše na neki svoj ono, jedinstven način, tako da drago mi je, naravno, malo ti, eto, ajde kažem, ti kreveti su mi bili onako u glavi dok sam putao tamo, ajde, hoće li biti, neće biti, međutim, s obzirom da je od kartona, mogu da vam kažem da nije ni tako loše. Nije tako loše. Pa svi su se uplašili od tih kreveta zapravo, neko generalno pre... Pa da, to su krenuli po društvenim mrežama, ti snimci, nešto, pa su ljudi ko zna šta zamišljali. Iz ugla sportiste, znači najbitniji ti je odmor. Oporavak, da, odmor. A gde je odmor najbolji dok spavaš, tako da... Znači, ako krenemo od, od početka, to je ono, baza nečega. I onda sam tu bio onako malo, sve ostalo ovo je okej, okay, mislim, hrana i to. Mm-hmm. Generalno možeš da nađeš sve za, za svoje potrebe bez problema. Dobro, tako vi, da... vi generalno niste bili na otvaranju, tako? Nismo, nismo. Preko ne, TV-a ja si gledao ja koji mi. Ja sam to ispratio, i da. Kakav ti utisak otvaranja? Pa, šta znam. U odnosu, eto, bio si u Londonu, bio si u Riju. Nekako razumem tu jednakost i sve to, ali čini mi se da možda ipak malo idemo od onog olimpijskog duha i onih, onih olimpijskih vrednosti koje su pre svega jel, fair play ako, ako pogledamo. Ja sad ne bi, mislim, ja ne volim da se mešam u te stvari, ipak ono, ja radim svoje, svaki sport, ali kad pogledamo, ne znam, to što sam ispratio od boksera, od, to jeste bokserki, pardon, da. I onda te neke sporne situacije, ta ne znam, mislim, opet, žao mi je, jer znam, znam iz svog ugla koliko se uloži u to sebe, mislim, da, da, bi, da bi nešto uradio i onda dođeš u neke tako sporne situacije koja... mislim, da. Kako je objasniti? Da. A pa, vidiš, što samo otvaranje tiče, naš generalni utisak ovde, ovde je bio, znači ne ulazimo sad u to, u taj scenariju i to sve, da, da je možda bilo prenaglašeno
preimpozantno u odnosu na neke druge stvari koje su, recimo, meni se mnogo svidla ta varijanta da su u Parizu uspeli da uštede ogromnu količinu novca zato što su koristili objekte koji već postoje. Meni je to da. Super, mislim, ne da. Vidim stvarno razloga da ti sad nešto praviš zato što mislim da je to baš bacanje novca i onda otvaranje u odnosu na zatvaranje, nekako mi je zatvaranje bila prava mera onako sa defileom sportista, sa onim zastavom, nekako mnogo tradicionalnija, tu ste bili. Jeste, tako. Da, tu smo svratili, da. U suštini, da, svratili smo tu da na, malo na stadion, iako je to baš trajalo, mislim, to je standardna procedura, mi dok ne dođemo do tog stadiona, to je šetanje, čekanje, ali lepo je bilo razmeniti malo one bedževe, pinove, tako da to su neke lepe tradicije koje ostaju sa olimpijskih igara. Generalno, mislim, ta sama ceremonija je bila malo onako lepša, ne zato što... Pa tradicionalnije. Pa da, ne zato što je se uživo gledana s moje strane, već zato što sam video tu neku poruku tog prenošenja olimpijskog tog duha na naredne olimpijske igre, tako da nismo se nešto ni pretrano zadržavali tamo, jer smo već bili malo umorni, tako da smo otišli malo ranije, ostali su, neki su verovatno ostali da uživaju tamo, koji su eventualno i prvi put tu na olimpijskim igrama i naravno to je, mislim, i ja sam isto tako doživao, a meni malo posle svih tih trka onako... Pomešano osjećanje. Pa da. I onda, znaš kao, sad možda bi se i veselio, ali ne znam baš da li mi je do toga. Da. Razumim. Prilike, znaš kao. Da. Ajde, tu sam super, ajde, podržimo naš svi jedni drugi, ali okej, ali sad baš, jel moram da ostajem do kraja ili mogu čisto da, mislim, da. Da odem malo da iskuliram. Jasno. Ajde, kad smo već otvorili taj segment, pa čisto da ga zaokružujem, s obzirom da si bio na olimpijskim igram u Londonu, Riju i sada u Parizu, nekako paralela vezana za organizaciju samog događaja i neku, da kažemo, brigu o sportistima i njihovim nastupom. Jel bilo možda nekih situacija negde da ste imali problem, da ste morali da ono bukvalno vam razbiju koncentraciju, zašto morate da brinete o ko zna čemu, ili to uvek sve funkcioniše kako treba? Pa iskreno, ovde je bilo sve kako treba. Sećam se da u Riju je bio malo problem oko vremena. Uglavnom je satnica se poštuje, ovde prevoza. Ovde je bilo da je sve u minut bilo. Pa da, zato što je drugačije, bila je obezbeđena baš trasa, linija za olimpijske igre, za autobuse i generalno prevoz olimpijskih igara, tako da je ona uvek bila slobodna i gužve su bile velike, stvarno velike. U tom momentu je, koliko sam saznao, Pariz bio grad koji je trošio najviše električne energije, što znači da je bilo mnogo ljudi i mnogo osvetljenja. I, da, bile su baš saobraćajne gužve, ali eto, poštovao se taj red vožnje. Jedino što se sećam u Riju da je bio problem, zašto? Zato što smo morali da obilazimo tu jednu, da kažem, iz jednog kraja grada u drugi, pa smo morali da obilazimo brdo, to njihovo planinu, kako već, i onda se zadesi, nije bilo ovako kao otvorena linija, već je kroz saobraćaj išao autobus i onda se desilo da nekad malo više vremena treba da stigne do staze ili nazad, ali dobro, mislim... Ništa dramatično. Pa da, nije bilo sad nešto to da kažeš strašno. I ovde nam se zadesilo da je, između ostalog, pošto ti vozači su iz raznih krajeva, ne znaju baš svi na pamet Pariz, i onda se zadesilo da je jednom navigacija poslala ulicu pre sa autoputa, i onda smo malo lutali po nekom tu se ocetu blizu, ali svako smo bili blizu staze, tako da je i generalno policija je odmah stvarno došla i reagovala i pratili su i pokazali put i stigli smo možda desetak minuta, znači razlike, tako da stvarno je prihvatljivo. Okay. Pa da. Da, možda nam objasniš kako izgleda tvoj dan pre samog takmičenja i dan takmičenja, da ljudima malo to približimo što se tiče obaveza generalno tvojih tokom olimpijskih igara, kakva je vrsta treninga, odmora, oporavka nakon.
pre, pošto baš je onako gustnuti raspored. Da, dan pre takmičenja i dan takmičenja. Koje su razlike u tome? Pa generalno sada mi smo znali da će ovo da bude ovako, ali nije baš najbolje rešenje. Ovo kako su organizovane trke je, mislim, možda to verovatno ljudi možda nisu primetili, ali nije baš tipično kao na svakom našem takmičenju, jer ovo je više onako prineseno publici da bi se trke vrtele. Revijalniji princip. Da, da bi se trke vrtele, da bi to bilo, jel, tu non stop mislim, ljudi ono... Non stop akcije zapravo. Da, da, da. A to baš nama ne odgovara. Ali u suštini ti kad pogledaš na kraju krajeva, manje više smo svi u istom sosu. Tako da bilo je onda, jel, moraš da napriš taj neki plan kako da najlakše dođeš, da kažem, do finala, jer ako ne prođeš direktno iz kvalifikacije, ideš u četvrtfinale, što je, pazi, svaku trku koju uslovno govoreći izbegneš, to jest prođeš dalje, bolje ti jer sačuvaš i energiju i snagu, ne moraš da putuješ svo to vreme i tako dalje. Znaš, možeš da jedeš normalno, možeš da ono, funkcionišeš normalno i mnogo ti je lakše da istrpiš eventualno dve trke nego četiri. Mislim, to je već ono... Tako da, što se toga tiče, tu smo morali malo da napravimo plan, da krenemo, što kaže ono, odmah kako treba, što se i videlo, jel? Nema tu nešto preterane kalkulacije, znači... Sprint. Da. Mnogo su, mislim, naporni su treninzi bili i onda smo imali tu, faktički, pred put dva, tri dana te ajde da kažem, pauzice, jer ono, svega u treninzima da se namestiš, da sve to središ i u tom periodu ti ovamo si bio premoren, umoran, i sada ti dolazi energija, sada ti se pune baterije, sada ti dolazi snaga, naravno sa tim apetit, tako da ono, jedeš, ono, što kaže, puniš svoj motor što je bolje moguće gorivom, da bi mogao da izdrži sve te napore i ovaj, u suštini standardna procedura kao i na svakom takmičenju. Imamo ono, obroke sa taj dan prvi. Da, ima nešto specifično što jedeš pre samog takmičenja ili on, da li ti nešto više prija, ne prija? Ne, generalno ja inače ovako ujutru ni ne doručkujem, jer nekad, ono, kad sam bio mlađi, mogao sam, znaš, kad je organizam, metabolizam brži, onda mogu to mnogo brže da svarim, a sada mi treba mnogo više vremena i onda bi mnogo rano da ustajem, da bi, a iskreno to mi se nešto sad već i ne mili. Bolje mi je ovako, ne, kažem, malo ovako, da se našalim, znaš, ono, gladan lav najbolje lovi i onda u suštini... Gledam, ono, mogu da istrpim, nije to da istrpim, ovaj, navikao sam već ovaj, svoj organizam i telo da kada ustanem imam, ono, pojedem ono, malo meda, čašu vode i meni je to energetski dovoljno da, jer mi je sve blizu kod kuće, ovaj, da izdržim da uradim trening i kada se vratim, ono, imam voćkicu, ono, polako spremam ručak i ono, sve normalno, mislim, ali ništa preterano. Jer opet kasnije imam ponovo novi trening, tako da ono moram samo količinski pazim malo da tu ono budem dok su takmičenja. Sad kad se završi onda svim ipak smo mi ono što kaže malo tamo u Vojvodini volimo to i malo da naseckamo malo konkretnije, pa to je, da. Tako da super. I ništa, generalno se vratimo na takmičenja. K2 i K4 su bile ovaj, da, discipline. Ovaj, vi ste i pre ovaj, igara govorili da je četverac u stvari fokus jedna. Da. I kako je to iz neke tvoje sadašnje perspektive, kako su prošle te faze, kako ste tu zadovoljni egzekucijom? Pa dobro, ali taj žal koji je ostao... Sa ove strane kad gledam, sve jedno je da li smo bili četvrti, peti, deveti, osmi, kad nismo uzeli medalju. Mislim, zato što
smo znali, verovali i videli kada smo odmah prvu trku tu radili i sledeću, naravno, iz četvrtfinala, to jest, pardon, iz polufinala, kada smo bili sa Španijom u grupi i kada smo bili na kraju u cilju ispred njih, to je to, mislim, tu smo. Sad se to treba prekopirati u finalnu trku, što nije jednostavno. Razumemo ono sve, ali taj ceo proces koji je trajao do tog momenta je više od 3 godine. Kompleksan je, četverac je jako kompleksan, 4 čoveka, 4 različite, ono, različita organizma, različita razmišljanja, različita godišta. Nivoj snage na kraju krajeva i te nijance možda u tehnici koji ljudi, kao što sam ja, na primjer, koji to pratim površno, ne razumeju najbolje. Ajmo sad opet, što Srki kaže, digresija malo. Može da nam predstaviš četverac? Angelo Giombetta, po redu sledu sedenja. Dobro, tako da, mi je najlakše, jedno, kako god. Angelo Giombetta, ja, moja malenkost, iza mene je Marko Dragosavljević i četvrto mesto je Vladimir Turubarov. Da. I generalno, opet kažem, znači različita godišta, različiti načini veslanja koji treba da se za svo to vreme sinhronizuju i da postanu, ajde da kažem tako, jedno. Što je jako mukotrpan proces, ono se, to je ona, ajde sad, druga strana medalje, koju ljudi ne vide, to je, mislim, i naš veslanje na kiši i po vetru i po zimi i po, mislim, ne samo veslanje, svega tu ima i povreda i rasprava i, mislim, ono, generalno, verovatno kao i u svakom drugom sportu gde, svi imamo isti cilj i tražimo taj jedan cilj, rezultat. I znamo za šta radimo i zbog čega radimo i sve je to nekako sastavni deo. Znaš, moraš malo i da se nerviraš i da... Ali na kraju krajeva imaš i lepe momente koji te motivišu još više da zagrizeš za to, da ideš dalje, da još uživi. Ja volim, mislim, ja pre svega volim kajak iz nekog, eto, svog, da kažem, malo luckastog razloga i ono, nekako, koliko god da mogu, uvijek ću mu, uslovno govoreći, vraćati tu uslugu što me doveo ovde sada i na ovo mesto i na mnogo, mnogo mesta do sada i što sam upoznao mnogo ljudi i tako da svakako sam zahvalan, ali opet da me niko ne shvati pogrešno, znači nisam nezahvalan što sam bio na olimpijskim igrama i što smo šesti, to razumem ja veliki rezultat, šesti, samo šesto mesto je stvarno sjajan rezultat, da. Razumem ja to, ali Ali to je pravi mentalitet što ti sad hoćeš da nam objasniš. Ti ciljaš uvek na više, pa na da, bolje. Pa da, teško je prihvatiti to kada znaš da, mi pretpostavljam da su i ostali, osetili smo tu medalju rukama. Ono, posle polufinala, ono, bila baš eksplozivna trka. Da. Isto u tom trenutku svaka, izveslali olimpijski rekord. Da, i svaka sledeća trka bi po, ajde, nekom trenažnom pravilu, trebalo još bolje da leže, da krene, da ide, da sve to bude što bolje i bolje. Međutim, pričali smo pre emisije, koliko vas je poremetio taj ponovni start i... Pa iskreno, da podsjetimo ljude, Nemci i Mađari su imali šta se desilo? Da. Pa, mislim, ništa. Mi smo u tom prvom startu, bilo je odlično. Deluje mi, da, stvarno na snimku je delo. Ali da, ali da. Sad, da li su neki u tom momentu shvatili, pošto ne znam da li se na prenosu čuo taj signal, ti dobiješ odmah signal ako si prerano ušao u pucanj i onda znaš da treba da staneš, mislim, neko je... Aha, misliš da je možda neko već... E sad, da li su ostali, pa je to tako na TV-u izgledalo da smo mi... Baš moć. Ali iz naše Google-a jesmo dobro startovali. Čak me kolega od napred, Anđelo, pitao
da li je to je nešto sad interna ono, komunikacija, kada smo to, on je mislio da smo mi zakačili, ali ipak to je čamac od 400 kila, možeš ti da osetiš, ali baš te male nijanse, teško mi kad krenemo, mi smo krenuli, gotovo, nema stajanja, mislim, ili si ono, pukovnik ili pokojnik. I međutim, ja stvarno, znači iskreno nisam osetio da smo bilo šta dodirnuli, ja sam mu to i preneo, mislim, rekao sam ono, ne, koliko sam čuo sa strane neko i vidi, ne zanimam, sledeće isto. Međutim, šta se tu dešava, sada da imamo, zato je četverac takav i zato je to, mislim, tako, da imamo sada još, da smo imali još tri trke, još pet trke, još ono, svaki drugi dan, priča bi bila drugačija. Ali, Bože moj, tu da. Smo, gde smo, tako da ono, moraš da prihvatiš ono, situaciju kakva jeste i da je sad sve tako lepo da, i sjajno. Da, šta bi bilo kaj bi bilo. Pa da, bilo bi dosadno. Mislim, jest. Bilo bi dosadno. Ja sad to pokušavam da ono, da malo umanjim znači svega toga koliko me u stvari pogodilo, ali moraš da nastaviš. Jednostavno, naučio sam i kroz karijeru ono, ta kriva je, ono, ide malo gore, malo dole. Super je ako ide malo više gore, malo manje dole, ali dobro. To je sve proces kroz koji učiš, kroz i ovo, mislim, je nešto gde ćemo moći da analiziramo stvari, da naučimo, da vidimo šta treba još da se uradi. Jel četverac ostaje na okupu? Pa sad sigurno ne. Dobro. Sad smo svi ono... Kako se formira uopšte taj proces pred taj period olimpijade od Tokija do Pariza? Kako se formira ekipa i kako se na kraju i bira, ispravim da kako rešim, i sam predvodnik tog četverca? Da li postoji zapravo lider koji je na kraju krajeva, da kažem uslovno rečeno, njegova poslednja i svi ostali prati, ili je to timski sve orijentisano? Ja ne znam, zato me izuzetno zanima. U suštini mi smo svi pojedinci. Uh-huh. I sad ima tu ekipi momaka ono, dosta koji su se uslovno govoreći borili za to mesto. E sad, mi smo u nekom momentu se skupili da bi probali da idemo svi ka tom cilju. Znači svi imaju tu želju i taj plan da se to uradi i sa trenerima sa selektorima, mislim, to se napravi se ima kontrole koje imamo svake godine, interne kontrole koje su tu koje ti ne dozvoljavaju da se ti, ajde da kažem, ušuškaš u sada tu posled kao ja sam tu i sad mi je super i ne, znači svako će dati svoj maksimum da bi na kraju to bilo što bolje moguće. I sada u celom tom procesu postoje još njih koji su bili u drugim četvercima i koji imaju pravo, naravno, da se trkaju sa nama i, mislim, kao i kad bi bili u jednosedima, u dvosedima i onaj koji je najbolji, on ima pravo da predstavlja državu na međunarodnom takmičenju. E sad, kada je predstavljaš na međunarodnom takmičenju, ako napraviš rezultat, mislim, donekle si počastvovan da možeš da ideš dalje, međutim, ako ima neko ko je još željan da se pokaže pored tebe, naravno, opet se to sa strane selektora i našeg matičnog saveza određuje, ok, imamo datum, možemo da ili takmičenje neko na koje će se poslati više posada, mm-hmm. I tamo će se trkati i vidjet ćemo ko je bolji. Mislim, prosto jednostavno. E pa to mi je pitanje, da li koliko su napred zna samo formiranje da. Ekipe i mislim, opet na kraju tako krajeva... Da mm-hmm. Izvinjavam se što ne, se bacim, nego taj četverac naš je mm-hmm. prethodne tri godine nepobediv. Znači, mi smo tri godine tu, pored svakog četverca koji je izlazio sa nama, bili smo bolji. I to je, mislim, ono, dovoljan razlog da, mislim... A četverac kad po imence izbori, kad dobije kvotu za olimpijske igre, kad ispuni u stvari, kad se kvalifikuje za olimpijske igre, jel tu postoji mogućnost da se promeni neki član ili mora taj četverac? Uvek postoji, da. Postoji. To je bilo od strane trenera,
ovaj, naglašeno, eto, da, da baš zbog ovih razloga što sam i naveo, da ne bi bilo tog, ajde da kažem, ušuškavanja, evo, kao sad, mi smo super, idemo, da, da. Ne, morate da radite, znači moramo da idemo ka tom cilju, moramo da damo sve od sebe da, da jel, to ispadne što bolje moguće, idemo na, na rezultat. Tako da, ovaj, bukvalno do poslednjeg momenta mi imamo svake nedelje imamo interne kontrole koje se vrše, koje mislim se gledaju, na osnovu njih se prave trenažni procesi, tako da ono, sve je to, sve je to isplanirano, mislim, sve je to okej. Okay. Tako da generalno na kraju smo eto i, i naša ta posada je izborila olimpijsku kvotu godinu dana pre i opet smo imali i ove ove sezone na na svetskom kupu, koji nam je bio, ajde da kažem, prva neka provera da vidimo čisto gde smo, šta smo, na čemu treba raditi. Tu je isto poslata još jedna naša posada koja je imala slabiji rezultat. I to je to, mislim, tu je generalno, ajde da kažem, 99% posla bilo završeno, ali opet se nastavljam, znači opet moraš da budeš fokusiran, moraš da nastaviš da, da izdržiš sve to, što uopšte nije lako, tako da, eto, to, to je otprilike taj neki... A vaš četvorica ste nastupali u dvojicima, u dvosedima, da, ne znam kako je, kažu. Pa... Je li to bilo slučajno da ste vaš četvorica tu ili, ili ste s namerom praktično podelili taj četverac na dve posede, kako je to bilo? To što smo bili u istoj trci... Pa ne u istoj trci, nego imali ste te, te dvosede, vaš četvorica ste bili, koji ste bili četverac. Da, tako. Da. Pa mislim, mi smo jedini ili, tamo. Pa to mislim, mogli, to je... Mogli da. Su, mogo je bilo ko da izabere da vesla ili, ili da veslamo dva dvoseda, ili eventualno da neko vesla dva jednoseda na 1000 metara, što je moglo i to. Ovaj, međutim, ono, mi smo izabrali dvosede, jer kada smo videli raspored trka i videli smo da program je takav da kada se završi četverac, onda imamo sutra dan dvosed, ako eventualno jel, se približimo nekom ovaj, finalu i rezultatu. I onda, mislim, kad smo već tu, imamo šansu, imamo priliku, pa što da ne. Jeste da je ovo bila glavnica, jeste da smo četverac stvarno ono, spremali za, za, za najbolji mogući rezultat. Ovo je bilo onako više... Eto, za, za, nek, za našu dušu, aj tako da kažem. Ali naravno, da, da pokušaš da daš sve od sebe, mislim. I dobri, tu... to je bilo okej. Okay. Pa jeste, jeste, da, jeste. Malo je lepo tu... je videti dve naše posade. U... Da, malo je tu failo, ajde da kažem. Da. To, to je taj moment te sportske sreće, malo kad dobiješ grupu, postoji grupa... Jedan koji je, ono, sa, sa, ja sam vidio sa tim, na primjer, Česima koji su bili s nama ovaj, u, u, u grupi isto gde smo ono, ušli malte ne jednako u cilj. Oni su bili u prvoj grupi gde su baš onako lagano ušli u finale. Mi smo bili u drugoj grupi gde je, pa ne, to, to je već bilo finale. Mi smo znali to, ali dobro, okej, okay, idemo pa sad... što kaže, vidjet ćemo kako će se završi. Ne, ne, mislim, imam svoje poštovanje, naravno, prema svim tim ovaj, sportistima iz drugih zemalja, znamo se, ono, okej okay smo, ali kad dođe vreme trke, onda, ono, što kaže, svako je svoje staze. Jeste, jeste. Pa, e, kad si već, kad si ih spomenuo, ovaj, čisto malo isto da približimo publici, a i nama, ovaj, koje, su, koje zemlje tu slove za, za neke... nosioce te priče u, u kajaku genu, u tom vašem svetu? Pa, definitivno, mislim, zbog brojnosti i ono, onoga što je njihove škole pružaju, mislim, imaju stvarno dosta klubova i dece i ljudi koji se bave s tim. Ja bih izdvojio Nemačku, Mađarsku, naravno, tu je eto sada i Španija, ali Nemačka i Mađarska su stvarno, ono, mislim, nema, Mađarska koja nam je tu najbliža, kod njih je kajak i vaterpolo su im glavni sportovi u zemlji, inače, tako da u kajaku kada ste nešto u Mađarskoj, kada imate neki veći rezultat, to je stvarno ono, ne, neka druga dimenzija, to je nevjerovatno. A opet, eto, tu smo blizu
i onda kada pređete, mislim da sad ako se ne varam, mislim da u Budimpešti ima više kajakačkih klubova nego kod nas u celoj zemlji, samo u Budimpešti, a da ne pričam za ostalo. Ne pričam za ostalo. Da, tako da mislim, i naravno imaju sistem koji ono, funkcioniše i imaju ono, stvarno velike rezultate unazad u istoriji koje, mislim, ne znam ni odakle da počnem, mislim, ima ih toliko da mislim, ja sam kao mali još gledao i imao sam, eto, tu sreću da se s nekim donekle dotaknem u trci, da budem tu. Već sam s time bio zadovoljan, a kasnije kada sam imao ovaj priliku i da budem na postolju sa nekima, pa to je tek bilo, da postoje tu neka imena, neki idoli, neki onako baš istaknuti sportisti u kajaku. Pa ima, da, mislim ima. Mislim, dobro, sad dajde, neki su u Mađarskoj već završili od tih koje su meni, Kamerer, Zoltan, Gabor Kučera, mislim ima ih stvarno dosta, i kanuista, i kajakašica, ima od kajakašica Nataša Janić, naša poznata, da, kajakašica, Katalin Kovač i tako dalje, tako dalje. S druge strane, u Nemačkoj, ja bih, pored Birgit Fischer, žene koja je ono, veslala stvarno i ne znam koliko zlatnih medalja ima sa olimpijskih igara, sa svetskih prvenstava, ja bih izdvojio i Ronalda Rauha, koji je, ja mislim, ne samo po mom mišljenju, nego i po mišljenju svih u svetu kajaka, i ne u Nemačkoj, nego baš u svetu kajaka, da je čovjek legenda sporta. On je već sa ako se ne varam, 17-18 godina bio na svetskom prvenstvu u seniorima, uzimao medalje i to je nastavljao. Sada se povukao, naravno, on je bio u ovom četvercu koji je i sada uzeo zlatnu medalju. Oni su, koji je pristupio. Da. Ali, to mi je, Da, ali oni stvarno imaju mnogo tih kvalitetnih takmičara koje samo čekaju da puste, samo čekaju moment da ih puste u ono što kaže, u borbu. I mislim, eto, to se sve vidi ono, na sa njihovim veslanjem, i to je, nemam šta da kažem. Tako da svakako iz te strane mi je opet čast. Mislim, ne da sam se takmičio protiv takvih ljudi, nego eto, imao sam u nekoj drugoj disciplini ono, mogućnosti i da opet pričat kažem da se... Tome, da. Tako da... Ovo, mnogo, mislim, žao mi je što niste uspeli da osvojite medalju, ali mi je mnogo drago što niste zadovoljni rezultatom, a o takvim veličinama pričaš i o takvim reprezentacijama s kojima se borite, da ste bili baš naoštrni da budete na postolju. Pa eto, i taj čovek koji je sada u Španiji bio napred u četvercu, čovek 39 godina, jedan od najtrofejnijih, mislim, bio je i Paul Gasol da ga podrži tamo na tribinama peto finale, Saul Kravioto. Za mene ono, stvarno čovjek koji je ono, neizmjerno dobra osoba, i ovako van kajaka bili smo ono, u mogućnosti da se trkamo zajedno i da budem na pripremama gde je on tu stvarno ono, mislim, sve reči hvale, i mislim, meni je drago što poznajem takve ljude i što sam eto neke stvari mogao sa njima da ono, razmenim neke informacije, da naučim neke stvari, da mislim, sad pretpostavljam da će on posle ovoga da okači veslovo klin, mada vidim jedno da je danas baš bio sa rođenim tatom koji ima 70 godina da trenira, tako da to je taj aktivan odmor o čemu smo pričali. Ne može to da se baš tako lako ono kao stavi, kao sad ja više neću, to ostaje tu stalno. Ono, i ja sam isto 3 dana, ono, ako odem negde da baš ne vidim kajak, onda već počnem da kriziram. Onda je, mislim, kada si u tome, evo, već 20 i kusur godina, da ne idem u sitnice, ali teško je sad to tako baš isključiti.
koliko god da ti je teško, koliko god da si možda i besan i sve, ali opet na kraju kad se vratim, da, ja to volim. Ali to ste, pa, u, da, u elitiste. I sad, pa, da, sad si rekao, preko 20 godina si u čitavoj priči, ovaj, koliko kajak napreduje kroz godine, ili ima tu prostora za trenažne procese da se razvijaju, da, i rekao si da imaš, da si imao prilike da gledaš i njihove treninge, da, da možeš neku paralelu, neku poređenu izvučeš, koliko je napredovo i gde smo mi tu, šta mi tu možemo da očekujemo nekoj budućnosti? Pa mnogo je napredovo, baš mnogo. Mislim, ali sama činjenica što smo, znači u Tokiju je bilo, ako se ne varam, troje ljudi na olimpijskim igrama, sada nas je bilo osmoro. Što znači da nešto dobro radimo. E sad, pretpostavljam da smo kroz ove cikluse naučili te trenažne stvari i da znamo šta treba da radimo. Generalno, svaki sport je, po nekom mom mišljenju, već došao onako do maksimuma, jer sada svi u suštini znaju šta treba da rade. Sad je samo pitanje ko će to uspeti da izvede tog dana na najbolji mogući način, ko je najspremniji, ko je ono, ne, fizički, mentalno, tako da ovaj, verujem da imamo ovaj, tu, možda ne tako kao Mađarska, kao Nemačka, ali imamo momaka devojaka koji žele ovaj, danas, sutra da eto, budu na, ako ne na našem mestu, ne, što kaže, možda i dalje i ovaj, Ja se iskreno nadam da će se to ostvariti, da će eto, ostaviti i oni neki trag u svojoj karijeri i da će uspeti da izdrže sve te napore koji ih čekaju. Ćemo da spomenemo i dame samo koje su bile. Da, isto po redosledu sedenja. Anastasija Bajuk, mislim da je Milica Novaković sedela druga, da. Marija Dostanić i Dunja Stanovi. Super, znači osmoro, a da, šta ćemo za Los Angeles? Duplo. Evo, Vanja, imaš sve prognoze, beležimo, sve što je rekao. Da. Problem je u svemu tome što nema disciplina, što su discipline ukinute. To možemo se imati vratimo, ljudi, da, ali mi svakako da smo popunili sve discipline, da smo imali sve kvote, mi ne bi opet mogli da pošaljemo sve te ljude. E, to je problem. Čekaj, ba, to je bilo jedno od pitanja, pre nego što krenemo to, koje su discipline i u čemu razlika po disciplinama, mene je samo zanimalo što se tiče samog četverca, kako određujete redosled sedenja? Sve vreme o tome razmišljam dok sam gledao trke i to, kako oni određuju, da, ko sedi prvi, drugi, treći, četvrti? Pa jedno je, jedno je što se isprobavaju kombinacije, a drugo je što... Ja sad ima to i po snazi, i po tehnici, i po načinu veslanja. Sve to dovodi do tih rotacija i da se vidi gde je ko i na kraju krajeva po osjećaju svakog pojedinca. Jer sad, ne znam, možda ja mogu da budem, uslovno govoreći, najjači, ali to ne znači da treba da sedim skroz nazad, da bih mogao, jel, kao najjači, da guram što bolje četvjerac. Meni, na primjer, kada se to probalo, ja to nisam mogao da izvedem. Jer nazad je mnogo drugačije, mnogo je brža voda, drugačije osjećaj na veslu, onda se izgubim u svemu tome. Ne možda pronađeš svoj ritam. Da, ne znam ni šta radim, ne znaš. Vidiš ti sve, ali jednostavno ne dajem ono što treba da dam od sebe, onaj, svoj maksimum. I zapravo tako pomalo traženje dođeš do ajde da kažem neke idealne kombinacije. Ja, bukvalno jedan čovek ako pređe na drugo mesto može da bude katastrofa, a može da bude i savršeno. To je toliko je ono zahtevan i toliko je ovaj kompleksan četverac. Za dvosed već nije toliko, naravno jednosed, mislim, to si sam, ali ovaj, za dvosed već nije toliko ovaj, strašno. Tu možeš odmah da vidiš, ajde, da li je to pije vodu ili ne pije vodu, ali za četverac to
uopšte. I ne mora da znači da će četiri najbolja ili najbrža, ajde da kažem, čoveka, da budu najbolja u četvercu. Ne. Može skroz suprotno da bude. Može da bude da su četiri, uslovno govoreći, ono, najlošija čoveka u pozadini, da kada sednu u četverac, da idu brže od svih. To znači je tehnika. Da. Koliko svega. Si u sinku zapravo da, sa svima. Da, svega ima, da, do tog osjećaja, do mislim, to je neverovatno. Neverovatno nešto i zato zahteva toliko toliko rada, zašto smo mi se tek, ajde da kažem, tek sada pojavili, jer kada su te discipline ukinute u kojima sam ja bio pre, mi nismo imali četverce, ono, nisu bile te discipline tada uvrštene. I zapravo kada se to sve promenilo, mi smo bili u problemu, mislim, u situaciji sad moramo da se prebacimo na drugu disciplinu i da tražimo idealno rešenje za ovo. Tako da za to treba vremena. I onda nam je trebalo malo više vremena, ali evo, hvala Bogu, uspeli smo da doguramo od ovde. Opet kažem, na kraju taj žal ostaje, ali svakako mi je drago da smo napravili poprilično veliki pomak, da, jer koliko se ne varam, više od 10 godina četverac iz Srbije nije uspeo da napravi neki veći rezultat. Ovako, da stigne ovako do finala? Pa ne, mislim, da. Čak ne mogu da setim četverac na olimpijskim igrama. Ja se poslednji put sećam da je bio u Londonu. Eto. Da, ne, pre 12 godina. Da, to je to. Eto, da, to da. Je li tu bila medalja dvojac? U Londonu bilo? U Riju. Koje su sve discipline? Ti si rekao da su neke bile i ukinute, da li ukinute samo za olimpijske igre? I taj dvosed iz Rija, ta disciplina je isto ukinuta. Ostao je samo jednosed, to na 1000 metara. Onda program na 200 metara ceo je ukinut, znači jednosed i dvosed, tu sam ja bio. Na 500 metara... Tvoje su to discipline, K1, K2, K4, 200 i 500, je li tako? 200, 500, 1000. Da. Kod nas je to tako, da. Tomićević, Zorić, je li tako? Oni su na 1000 uzeli, je li tako? Tako je, da. Tako da, mislim, i onda se isključi taj program na 200, evo sada malte ne se isključi skoro celokupan program i na 1000, jer bio je... I sa svih takmičenja, izvinite što ti upadam, reči ili generalno samo sa kao olimpijska disciplina? Kao olimpijska disciplina, da. Pa sajntim, kad nije olimpijska disciplina, znaš kako, da, većina njih to neće forsirati, nije im zanimljivo. Da. To je kao što u plivanju imaš samo 50 crawl, nemaš 50 prsno, delfin. Da. Sto je u stvari glavna disciplina u plivanju. Da. To je taj pravi. A inače da pričam malo o 200 metara. Ti si svetski šampion. Da, svetski rekord. Da. Još uvijek neoboren. Pa sad, Boga pita da li će to biti oboreno nekad. Možda i hoće, ali ako se bude vratilo, ako se baš nađu neki jaki momci. Da. Da, ali to smo baš pričali. Meni je to fascinantno u stvari da u tom sportu sa tim nekim spojem ljudi i tog instrumenta i tog vesla i tog kajaka, ti na 200 metara takvu eksplozivnost moraš da pokažeš. Kako je to iz tvoje perspektive izgledalo i trenirati to i takmičiti se? Mislim, sad pričam, ono, stvarno je žal da je to ukinuto, jer ko zna kakvi bi dometi tu sve mogli da budu. Ti si bio na nekim olimpijskim igrama, ali tako, prethodnim si na 200 bio. Da, pre toga, da. I u Riju i Londonu je bilo na 200. Da. Ali u suštini sad to prethodi priča ono unazad, ali da sad ne davim sa tim, generalno ja sam bio povređen posle Londona, baš i taj oporavak je baš trajao dugo i dešava se situacija, ono, pokušavam sada, jel, da kroz taj oporavak da nađem partnera s kojim mogu da probam nešto na takmičenju, jer sam još uvek ono nisam potpuno oporavljen. I u nekom momentu se pojavljuje, jel, moj kolega budući, za
kojeg ja nisam ni poznavao, niti sam ga video negde, niti bilo šta. Ovaj, i na nagovor, ajde, nagovor trenera, bilo je više onako kao, e, pa znaš, video sam, imate onako dosta sličan zaveslaj, šta misliš ti da eventualno mi to poruku da, mislim, ono, iz poštovanja, pa što da nešto nas košta. I to je bilo mesec dana, nepunih mesec dana pre tog svetskog prvenstva. Ja tog čovjeka nisam ni poznavao. Mi smo se tada upoznali prvi put, mislim, kada smo se dogovorili sa njegovim trenerom. Ovaj, verujte mi, to je bilo kao da se znamo ceo život. Znači, mi smo došli, seli, pričamo kao, evo, ne znam kako to da opišem, meni se to još nije desilo u životu. To je mogu slobodno da kažem, jedan od najlepših, naravno, imao sam stvarno ono, lepih periodi, ali to je bio jedan onako opušteno najlepši period u životu i opet najviše rezultata smo tu napravili. Ovaj, žao mi je što to, mi smo, kroz priču tako u sobi, ono, mi smo i računali na to da će ta disciplina ono, tu da bude do, što kaže, do penzije, mi ćemo to da guramo. Niko nije mogao da pomisli da će da nam kažu, ljudi, posle olimpijskih igara disciplina vam se ukida. A ko je taj period tačno, pošto vidim, bilo su i zlata, što da kažem, svetskim prvenstvima, i bronze nakon tog zlata, ko je taj period tačno, taj dvoset? Da, dvoset. To je bilo od 2014. eto, do 2000, pa, da kažem, ajde, i 17. sad ne mogu setiti, 18. dali smo, mislim da je do 17. Piše ovde isto i bronza 2018. na svetsku. Da, onda smo i 18. To je sve sa Nebojšom, tako? Sve, da. Nebojš Grujić. Da. I ovom prilikom ga pozdravljam, iako nije sad, ne živi u Srbiji, ali ga pozdravljam, tako da, eto, ako mu je negde malo dosadno, slobodno se vrati, možda možemo nešto, evo, sad bi mogli na svetskom prvenstvu da idemo malo da se tamo družimo sa ostalima. Šalim se, naravno, mislim, što kaže on, kako god odluči, ja ga podržavam svakako da ostaju te lepa sećanja. Spominjao si svetski rekord. Da. Kad je to bilo, šta je to pa bilo? Pa to je upravo bilo tada, znači mi smo se upoznali, tu odradili trening i bilo mi je čudno, iskreno, sad, ja sam se trudio da to što bolje njega prekopiram, da uradimo kvalitetan trening, da vide treneri šta je tu moguće, šta nije moguće. Međutim, nismo dobili sad neki wow, ono, komentar, nešto više, bilo onako ćutanja. I dobro, tu se završilo i ono, sve kao super, kao vidimo se, ono, čućemo se, sve okej, seli u auto i ja sad, ono, trenera pitam, pa dobro, ništa mi nisi rekao. Mislim, ono, mi smo drugarski, on mi je idol i psiholog i roditelj i šta god hoćeš. I onda imamo stvarno imamo lep otvoren odnos i pitan ga, mislim, je li neki problem ili nešto? Kaže, čoveče, kaže, ja nisam znao šta da vam kaže, vi ne znate kako idete dobro. Ja sad stao, pa rekao, dobro, šta sad to znači, kao ne znate koliko idete dobro. Kaže, veruj mi, ja ovo nisam vidio u životu. A sada, u tom momentu, gledamo na televiziji, malo prije što sam spominjao, Ronalda Rauha, koji je u toj disciplini i na primjer, posadu Rusije, koji su bili u Londonu, olimpijski pobednici. Gledaš, znaš, mi treba da izađemo tamo sada na trku sa njima. Svetsko je bilo u Moskvi, te 2014. Da. I je poreku, dobro, ajde, trenirat ćemo. Ali i sa Nebojšom je to bilo onako, jel smo obojica ono, opušteni, nekako ni s njim, on je ono, što kaže, opušten, malo zalegne, voli da, ono, što kaže, neko onu, kako se zove, ona kašikica od kafica, ona plastična, ja tako malo gricka, ono, pričaš viceve, nešto, šališ se, mislim, sve pozitivno. Ne sjećam se da sam, ono,
da sam video da je uopšte trema negde prisutna bila, mislim, jeste to ono pozitivno, jel, što imaš pred svaku takmičenje, ajde, treba malo se podigneš, treba se zagreješ. Između ostalog, tu je, mislim, i tu postoji priča iza tog takmičenja. Mi smo imali trku, recimo, negde popodne, slagaću u 2 sata, možda 3, mogli smo da se naspavamo, mogli smo šta god. Ja se sećam da ono, smo to veče, ne znam, šetali smo tamo po gradu, probali smo i onaj helium, pa smo se zezali. Znači, skoro bili smo na nekom haligaliju, vrteli se na ljuljaškama, na ingvišpilu. Uživali u životu. Da, to je bilo neverovatno, neverovatno. I vratili smo se, naravno, u neko doba u hotel. I sad, sećam se, budimo se ujutru, ne znam, 8-9 sati, i sad onako pogledamo se, zamračena soba, još malo. I okrenemo se i ono, još malo, kao imamo vremena, još? Pa da, još malo. I, i probudimo se i kao, znaš šta, mogli mi na ručak i lepo da se tamo skockamo i vratite da mi uzmemo to zlato. Ja gledam u njega, ako dobro, brate, ako ti tako kažeš, šta, mislim, ja moram te pratim, nema tu druge. I vero li ne, to tako je, i bilo je sad kada smo, još jedna stvar tu što je meni ostala u sećanju, kada smo, da, ne verujem da će se ljutiti na mene, meni je to bilo interesantno. Kada smo dolazili na sam start tu ono i predstavljanje takmičara, znači imaš eto minut neki da ulazimo u blokove, tu je sad jel, koncentracija puna, tišina, ona uzbuđujuća tišina gde Nebojša počinje da peva. Koja pesma? Pa ne, sad, reći ću samo da je od Snežanje Đurišić. Okay. E sad možete da zamislite ceo taj koncert, gde se na primer čovek, kao što je Rauh, Ronald Rauh iz Nemačke, onako blago okreće i ništa mu nije jasno. A ja sad, s obzirom da je Nebojša počeo peva, mislim i meni nije jasno, kontam, ne verujem da ima tremu, čim on peva. Mislim, pevaš, čoveče, treba da vete. No. Ja sa njim. U duetu, pa šta sad, bože moj. A sad to je možda i mentalna igra. Da, moguće. Na kraju kada to pogledaš, mislim iz ovog sada ugla, da, moguće. I okreće se Ronald i onako pogleda, nije samo on, nego su i ovi ostali, jel, pogledali. I ja sad obacim Njambuš i rekao, rekao, vidio sam da gleda, garant mu nije sve jedno. Kaže on, to je to. I ostalo je, eto, ostalo je. Nebojša mora bude gost u podcastu, nema šta. Da. Pa, to je mentalni dik, garantovano. Da. Znači, skrenuli mi je pažnju na milisekundu, čisto se svi okrenuli, zaboravili na trku i to je to. Nebojša je ono, flagma, baš čovjek koji voli da se zabavlja. Mislim, inače, stvarno ono, pametan čovjek, ono, završio je i magistraturu, koliko se sećam, i tako da, ono, poprilično, jedan dobar lik, da. Drugo, imate generalno baš lepe uspomene iz Moskve, tu ste uzeli evropsko zlato, takođe 2 godine kasnije, sve ukupno ispremio, ako rešim, 7 medalja, kao i sa evropskih igara, tako i sa svetskih. Da, ali moram da te pitam samo jednu stvar, pošto nismo imali toliko ljudi na taj način da prilike da ugostimo, pazi, ovde je prvi gost je bio Novak Đoković u ovom studiju. Zi čampiona, prvo se Đoković upisao i sve i tako dalje i tako dalje. Razni su sportisti gostovali. Znači krenuli ste najjače moguće. Pa da, mi to tako, znači kao vi na startu. Novak, onda svi živi vaterpolisti od Andrije Nadalje. Da. Pričali smo pre emisije da je ta 200-tka vaše kao 100 metara u atletici. Da. Kako izgleda kad prođeš ciljem, shvatiš prvi si, ali kad pogledaš taj semafor, shvatiš se borio svetski rekord. Kakav je to osjećaj? Ja iskreno nisam znao da smo mi oborili svetski rekord, to je da smo ga postavili, jer u tom momentu, mislim, menja nam se život za 360 stepeni. Ja kad sam znao da smo mi čisto prošli prvi, kad ti, ja sa drugog mesta... Da, verovatno ima neke trke da čak i ne znaš da ne, ja koji si. Uglavnom su jako takve trke su baš tesni. Da, ti znaš da je to... Samo, da.
I ovaj, ja znam da sam ja sa druge pozicije, perifernim vidom, uspeo da vidim da ispred nas nema nikog. Nema špica, mislim, nema špica. Da, da to nije ni toliko gusto da... Znači, ja taj osjećaj ne mogu da opišem. To je, mislim, to stvarno... Rečima ne može da se dočara. To čovjek da doživi, to je... Zbog toga sam možda i dan danas ovde. Znači, da, malo mi pričamo o tom dvojicu, mora to više da se priča. Koliko god da je, mi smo kasnije i u četvercu probali to kada se tražio taj neki idealan četverac, ovaj, isto smo i mi prešli maltene iz dvoseda odmah u četverac, pa su se, ajde da kažem, na nas dograđivali još neki, međutim, što kaže, to je neka druga priča. Sve u svemu, taj osjećaj, znači, i nisam bio svestan, jer onda je sve tu oko vas. Znam da sam bio presrećen, da sam čuo sam i na snimku, da sam vrištao, da je to ono, odjekivalo baš, grlio sam i na Bojšu i ne znam, i na postolju, ono, stojiš na postolju i svestan sam, ali nisam svestan. Ne znam. Čoveče, samo vrtiš sebi u glavi i svetski si prvog. I onda posle... Koji su likovi oko tebe? Da. Ispred mene, ali ispod. Ispod, znači malo niže. Tu stoji čovek kojeg sam dojuče ono, gledao na TV i rekao sam, vidi pa ko pobedi, brate, ono, svaka mu čast, mislim, ja ne znam. Znaš. Ja se nalazim na tom mestu i gledam ga, znaš, sa ove druge strane su mi olimpijski pobednici koje sam isto tako gledao u Londonu i rekao, vidi, pa ovo je, da, to je strašno, mašine. I sad sam ja tu i samo vrtim u sebi, pa mi smo prvi, mi smo, ja i Nebojša prvi. I kad si vidio vreme onda? Ali mi, to, mislim, ono, kad ja... sklopim celu tu priču našu, mi smo se sinoć vrtali na ringišpilu, ono, znaš, ali to je recept, izgleda. Pa ne, je bio ringišpil nakon? Nisam siguran da je to baš najbolji recept. Znaš šta, Vanjicu, čemu se radi? Možda je helium bio. Nisu to stvari, nisu to stvari da sad kažeš, to se sad desilo, sad ajde svaki put tako. To je jednostavno, verovatno, desilo se samo. Savršen spoj. Da. Ja verujem da je to, sad s one strane, znaš, ja sam u Londonu, na primjer, bio je pod priličnim pritiskom, jer sam bio manje više sam tamo. Sam bio jedan od najmlađih i sećam se da te ono, prve noći, to je prve noći, ono, pred takmičenje, ja nisam mogao da spavam cijelu noć od tenzije, od ono, uzbuđenja koje je to donosilo. Prvi put sam tu, sve mi je to. A ovo je zapravo nešto bilo, verovatno, što je ono, ti skrenulo misli. Tamo si se malo izmorio, taman toliko naš aktivan taj neki odmor, imao si neku ono, zanimaciju, imao si nešto da ti skreće misli sa takmičenja, sa trke, kao da nismo tamo, kao da smo došli turistički, ono gledamo mozg. I ti dolaziš u sobu i ono, instant, ćao, zaspao si. I budiš se i okej. Okay. Zapravo je opet onaj deo najboljeg odmora, taj san. Mi smo... I mentalno rasterećenje. Ma da, ja se ne sećam da smo ispavali. Gotov čovjek. I i onda odlaziš na stazu tamo, znaš, slušaš muzikicu, tu je, naravno, mislim, tu je i psiholog, tu su i treneri, tu su svi. A znaš, nema uopšte tenzije. Znači, ideš, ono, radiš šta si uradio na treningu i to je to, znaš. Mislim, naša generalno kasnije svaka trka je i bila takva. Znamo da samo ako uhvatimo kako treba zavesla i sve to, ne može niko da nas stigne. Ako eventualno negde nešto pošto se dešavao da se pogreši, onda ćemo biti drugi, treći. I to je to. Deluje mi da je Nebojša zapravo jedan fenomenalan sportski psiholog. Jer njegov način to opušta neko opštenje nije... Ne, mislim, kako da... Opet on sve kroz šalu... On je instinktivno sve radio. Da. Nema tu nikakve, ono, kao sad... Namera nekada to bude, da. Sad smo mi ozbiljni, sad smo mi... Ne, to je, ono... E, hoćeš na kafu, hoćeš... Upravo to taj opuštajući faktor. Ali, mislim,
tako funkcioniše, ne, što kaže čovjek, nije nema ono, bilo, sad sam ovakav, sad kad je trka, sad sam ovakav. Ne, to je to, to je, radi čovjek tako svaki dan. Da li na pripremama, da li na takmičenju, da li, mislim, jednostavno tako funkcionišemo. I to je to opušteni, ono, u sobi, znaš, pustiš muziku, kao da nisi, mislim, ono, ali je zapravo odlično. Eto i dao ono rezultata. Jel Svetska federacija ukinula disciplinu ili ko je ukinula? Pa iskreno, moguće da jeste, to sad ne znam. Znam da su takmičari upravo iz onih najjačih zemalja, iz Nemačke, iz Španije, stvarno su pravili peticije između nas, takmičara, gde smo slali to, da se to ne radi, da, jer nije to, mislim, nije to mali broj ljudi kojima ono, rušiš karijeru, snove, kako god da, znaš. Međutim, očigledno da, ono, mi tu nismo ništa mogli da učinimo, da smo, ono, sitne ribice. Da, s obzirom da svi sportuju generalno, globalno, idu na neku atraktivnost, nije baš ovaj razumljiv potez da tu jednu takvu dinamičnu i atraktivnu disciplinu, u stvari, skloniš. I verujem da su mnoge klince koji su, eto, gledali eventualno mene i Nebojšu, koje su mogli da vide i ovde kod kuće, da su išli ka tome, ne, mislim, i onda šta? Eto, sad je pitanje da li su ostali iste motivacije, da li, ne znam, svakako da mi je žao što se sve to tako odigralo i što se završilo. Znaš, nisam predubuko analizirao sve to. Jedino što mi je bilo žao što su olimpijske igre u Riju bile jedino takmičenje gde mi nismo zapravo uzeli medalju. I to donekle, ako pogledamo nazad, pa kada se setim kako su veslači pre nas prošli i da i njima baš nije bio neki sjajan osjećaj, to je vjerojatno bilo zato što smo bili na toj otvorenoj vodi, to nije bila staza, to je bilo ono zaliv u kom su oni samo ogradili jedan deo. Naravno, to je sve bilo fenomenalno, super, kako to sve izgleda. Međutim, ta voda nije tipična voda na kojoj se mi takmičimo i onda te neke zapravo... Da, to su finese, u stvari, da, neke sitnice. Bukvalno je ta finesa nama falila. Znam finese to, ali da. To, verovatno, iz tvoje perspektive nije finesa. Negde si pričao da si na nekom takmičenju imao problem sa veslom. To je bilo u Londonu. U Londonu, ali tako? Da. Puklo mi veslo prvog dana na trening. Sam sreća moja, pa sam ja imao, tada smo došli mnogo ranije, sreća, pa sam ja imao krajem nedelje tek ono, takmičenje. I sad sve to super, međutim, kao ono, voziš neki svoj auto i sada on ima ne znam koliko kilometara, brzine su razrađene, ti to već ono, jel, kvačilo, sve super radi, ono, navikao si, sve vuče u jednu stranu, šta god, i sada ti neko donese isti takav nov. Jeste to taj treba auto, vreme da se ali mi, da, treba malo da mi se ono u rukama, pošto ja to sve osetiš na prstima, i a zapravo sam pre toga, mesec dana pre toga sa istim tim ljudima, bio sam prvak Evrope. I onda dolazim tamo, ubeđen da je to sve super, međutim, ja sa tim novim veslom ne mogu da zaveslam onako kako želim, nisam opušten. Jednostavno, ne ide samo, već ja moram da razmišljam o njemu šta radi. I zapravo u tom finalu, naravno, opet nemaš tu kalkulacije, tu ideš ono, što kaže, daješ sve od sebe i u tom davanju svega od sebe, meni, što se ne vidi naravno na prenosu, meni isklizne. Je u jednom zaveslaju lopatica ne zahvati kako treba vodu i sada, jel, oni tu meni malo odmaknu. I okej, ja sam smiren još uvek i pokušavam da uhvatim ritam, da nadoknadim nekako to i opet krećem da danem se od sebe i opet mi sklizne. I onda shvatam da zapravo ja više nisam tu u priči. Tako da, eto, završavam tada finale na 7. mestu. Gde sam utehu jedinu našao u tome što je zapravo Ronald Rauch bio iza mene. Da. On je bio osmi, ja sam, jedino mi je to, ako njemu nije, mislim, verovatno jeste, teško, ali
Eto, ja sam morao da nađem neki razlog jeste, da sebi olakšam. Ali upravo ta priča govori da. Koliko je tako u tom sportu gde sve deluje nekako jednostavno finese odlučio mnogo toga. I eto, čovjek koji je tamo bio osmi je na kraju uspeo da osvoji još, ako se ne varam, dve zlatne olimpijske medalje. Pa, Bože moj. Los Angeles je tu iza Bože vrata. Bože moj, da. Neću da. Da... Nećemo sad, to ćemo da ostavimo za malo kasnije. Da, ali bi se vratio, spomenuo si Klince, vratio bi se na tebe i na tvoje detinjstvo, ti si Sente poreklom ispremljako greš. Samo sam rođen u Senti. Samo sam rođen u Senti. Znaš što je neverovatno, mi smo tri gosta za sad imali ovde. Dvoje su rođeni u Senti. Dvoje su bili iz Beče. Dvoje su u Bečeju. Da, pa, Čaba Silić. Da, zato što je u to vreme u Bečeju bilo porodilište, međutim, bilo je sednije. Sad, ja, zašto je u nekom momentu, da li su tamo bili neki lepši, u stvari lepši doktori, ja sad stvarno ne znam, ali znam da je u to, to su jedine informacije koje znam je da je majka odlučila da želi isključivo tamo. I to je to. Kraj priče. Da, i generalno ja sam tamo, ja se rodio i od tada se vratio samo u Bečej i to je to, nisam ja uopšte tamo ni živeo. Nisi počeo s kajakom, a kako generalno taj tvoj početak, taj ulazak u sport uopšte, kako to izgledalo? Kajak, sad, pošto sam ja odrastao od ajde, kajakaškog kluba tamo u Bečeju, on mi je od kuće na nekih 200 metara možda, malo više. To je, ja bukvalno živim u naselju pored reke Tise. Nisam u gradu, već van ovaj grada i bilo je glupo da živim tu, a da ne znam da plivam. I zapravo je krenulo tako što sam ja bio na basenima i plivao i u nekom momentu se shvatilo da ja imam problem sa astmom i da ja ne mogu da plivam u zatvorenom prostoru, da se gušim, da imam problema sa svim tim. I dešava se situacija da sam ja morao da napustim to, da napustim bazen, jer ja sam sanjao da eto, jednog dana možda zaigram vaterpolo, ja sam voleo vodu uvek. A između ostalog sam se manje više ceo dan kupao i igrao na Tisi i svi su me znali, mislim nije to veliko naselje, svi su me znali tamo i tamo kod kajakaškog kluba sam se družio sa svom tom decom, kupali se, ali ja nisam, mislim, bio zainteresovan nešto mnogo za kajak. Mada sam, sećam se tada kada sam ja počinjao, moj trener se spremao za Sidney, za olimpijske igre. I meni nije bilo zanimljivo da gledam nikoga drugog osim njega, jer je, mislim, on je bio izvajan atleta, a ja sam bio žgolja, mali žgolja, i generalno meni je bilo samo bitno da budem zdrav, da nemam te probleme, jer ja nisam mogao da trčim nešto, još i mlađi od mene su me obilazili, baš je bilo teško. I dešava se to da na nagovor deke, eto, njegova ideja je bila kao, pa što ne želiš da probaj barem, pa ako ti se ne svidi, ti nemoj. Jel. Koliko si imao tada, 10, 11 godina? 10 godina, da, otprilike 10 godina. Ako mi verujete, ja uopšte nisam imao želju to da probam. Ali sam više iz poštovanja i vaspitnog dela, ajde, da ja zadovoljim želju deke, otišao tamo, naravno, svi me znaju, pitao jel mogu da probam, neću da vas zadržavam mnogo, da ja tu čisto malo proveslam. Sećam se da su taj dan bili talasi i dali su mi naravno taj mini kajak, malo sam zaobišao onu obuku na suvom i sve to, pošto znali da znam da plivam, što kaže, nećemo biti ništa ako se prevrne. I sad, po svemu onome što sam ja gledao od trenera, budućeg trenera, što se spremao za olimpijske igre, pa kada sam gledao tako sa obale nekad kako vesla, ja sam zamislio, sad ću ja da probam da veslam kao on. I sad, s obzirom da su talasi bili, kao ideš tu gore malo uzvodno do marine i onda okreneš i kao tu praviš krug. Dobro. Otišao sam gore i sad ja razumem, treba da okrenem. Ako okrenem,
doći će mi iz boka talas i a sad, znaš, da li ću ja tu da ostanem, da li neću, ne znam. A ako se prevrnem, drugari tamo gledaju, znaš, mislim, smejaći mi se kako mi, ne, kako da... A ako uđemo ovamo u ovaj, marinu, tamo je mirna voda, tamo mogu da okrenem bez problema. Ali nije ni to, mislim, kako, muškarac, sad ja kao da se sakrivam tu da nešto. Uš, i onda, teška srca i na tala se jedan uspem da izbjegnem, međutim drugi kad me je prevrnuo. E, tu je zapravo bila prekretnica svega toga, jer... kada nešto, ne pravim se pametan za sve i svašta u životu, ali kada nešto već želim da radim, ne mogu da dopustim da mi to ne ide. I ja sam tu sebi onda dao obećanje, e dobro, sad ćeš da budeš u ovom kajaku dok ne naučiš da možeš da se prevrneš samo kad ti hoćeš. I evo, mislim, nedugo posle toga ovaj, Slagaću je bilo prvenstvo Jugoslavije, veše davno, gde sam na tom takmičenju bio drugi i to je bila ono prva medalja koju sam ja osvojio posle, ne znam, možda 2-3 nedelje treniranja, gde sam imao neki svoj dokaz da sam ja sad tu nešto uradio i zapravo me to sve i zadržalo. I ja, 20 kusur godina nakon ja i dalje tu uživam. Uspeo sam, sad se vraćam još daleko na onaj početak kada smo počeli da pričamo zašto sam zahvalan kajaku i svemu tome, jer sam uspeo uz pomoć njega da se izlečim od svega. Hvala Bogu, nemam više tih zdravstvenih problema. Čak što više, osjećam se odlično. I na neki način, eto, samim tim što sam u samom kajaku i što zajedno prolazimo kroz sve to, mu se odužujem. Eto. Sad ćemo jednu temu koju će Vanju posebno da zanima, pošto verovatno su naši gledalci primetili scenografiju o kojoj se nismo dogovorili. Da. Knjige su naše, majica je tvoja. Čista slučajnost. Da, vezano za Hulka. Jesi... odlučio da postaneš Hulk ili je samo to isplivalo iz tebe u nekom trenutku? To je opet od trenera zapravo sasvim slučajno poteklo ono, kroz šalu. Nije više sad za taj kao izgled, jel, kao zeleno izgled nešto, već je zbog ličnosti. Ja inače volim Marvelove junake, imam i kod kuće u garaži iscrtan ceo zid sa ninja kornjačama, sa Spider-Manom, sa Batmanom, naravno, na kraju je došao i Hulk. I to je sasvim slučajno, eto, sad ono kao, e pa, znaš, ja ti izgledaš, znaš, ono, ljudi, ono, ne je da se plaša, ali izgledaš kao Hulk, znaš. Pa rekao, dobro, inače sam i gledao film, mislim, naravno, sve i crtan i svidelo mi se to i prihvatio sam to i ostalo je uz mene i sad, eno, i čamac je u celokupnoj toj temi Hulka, nekako predstavlja, eto, s jedne strane moju ličnost. Donekle mislim da se ono možda i ne mlađim naraštajima sviđa to, tako da ono kad vide čamac, onda je to mislim, s jedne strane gledam da ako mogu da ih nekako privučem, znaš, da vide da nije to tako, ne znam ja šta sad, ono, super je, mislim, možeš i ti da ono, nacrtaš danas, sutra nešto sebi, da smisliš nešto svoje, mislim, naravno danas ima na više strana i devojke ono, stavljaju na čamce svašta od svojih, ne znam, ljubimaca, šapice ili Hello tako. Kitty. Pa da, mislim, ima stvarno svega. Tako da, ja sam ovo zadržao za sebe i sad vidim da, ono, to se... Ili imaš neko ko ti radi airbrush ili... Pa radi fabrika koja inače pravi, da, i tačno znaju kad im pošaljem ono, projekat neki koji sam nacrtao, ono kao, e, super je, i znamo da si ti, ali ako možeš samo malo sa tim detaljima, malo jednostavnije. Da, jer nije baš jednostavno to sve ono, napraviti, oni to više rade onako fabrički, mašinski, a ovo baš čovjek treba da se ono, malo potrudi da to
odradi kako treba. Ko kaciga kod MotoGP privozača. Od prilike, tako da, da, da. I to će da. Biti jedno tema, ali prvovanje ima, ima sigurno nekih pitanja. Da. Da, pričat ćemo o to o treningu, nego sam zanima, pored Hulka, ko ti je omiljeni Marvelov heroj, ko je omiljeni DC, i ja nisam znao, sad, evo sad prvo sad sam saznao, da vama zapravo je dozvoljeno da imate na čamcu šta god, u suštini, što, na takmičenjima, ili pa, sam to pogrešno razumeo? Ne, dozvoljeno je, dozvoljeno. Mislim, šara, boja, kako god, znaš, te čamac kao čamac. Samo je merenje biti. Da, ti imaš određenu kilažu koju čamac mora da, da ispoštuje dužina. Postoje sudije, gledaju sad da li je i premazan sa nekim sredstvima zbog klizanja i to ne sme. I određeni uglovi moraju da postoje, tako da ima neka pravila koja, koja treba da se poštuju. A što se tiče izgleda, ima različitih modela, ima različitih boja. Svako može ono da, da izabere šta treba. Samo što ovako nešto što je ovaj, kod mene je malo ređe. Da. Uglavnom ljudi ono, imaju boje za zastave ili ne, neke klasične boje ili ovako baš kompleksnije stvari. To ima naravno, ali malo je ređe. Eto, to je baš cool. Da. Zato sam pitao, omiljeni heroj, zlikovac, Marvel i DC. Pored Hulka, što se tiče heroja. Zlikovac? Heroj. Pa ko voli zlikovac? Si, ne, ne znam. Ali... Pa, pored Hulka, pa mislim, malo pre sam nabrao, ja ih ono, da. Sve gotivim. Ono, Ninja Kornjače su mi bile ono, baš, ono, ja sam tu bio ono, odlepio na, na, kao klinac na to. Kasnije, naravno, Spider-Man, Batman mi je bio, posle kad sam ja, malo dobre, sazrevao. Dobre, tako da imam da, njega slučajno. To. Sazrevao, ovaj, onda mi je, znaš, ta, zašto? Zato što je ta priča i ta crna boja i to sve nekako i meni, jer meni je generalno čamac bio crn, ovaj, pa je kasnije to sve prelazio ono malo u drugačije te Hulkove boje. Ovaj. Tako da, ali za zlikovca stvarno ne znam, sad to nisam o samo tome pozitiva. Razmišljao. Da, samo da, pozitiva. Da, da, generalno, naš uvek svi navijamo za onog što kaže pozitivnog da pobedi. Da. Ne znam, Vanja verovatno aludira na, na onu priču naš Darth Vader, kad je, mi kad smo bili mali kad je krenula priča, on je bio potpuni negativac, ali odjednom da. On ispade neki cool lik. Da, meni Venom, na primjer, da, ja volim stripove za agenta Venoma, koji postaje posle heroj, zapravo antiheroj neke vrste, pa je više u tom maniru. Pazi, ja sam gledao samo film o Venom i meni je bio ekstra. Ekstra. Ali... Ja ga uopšte ne doživljavam kao zlikovca zato što je zapravo glavni glumac ga je usmerio. I onda, okej, okay, on u početku, pa mislim, što kaže, svako od nas pogreši. Generalno i Hulka kad pogledaš i on rasturi, ono, što kaže, pola zemaljske kugle, znaš, ali je generalno... Spasi dan. Da. Tako da, ono, da, i Venom je odličan, da, jeste, slažem se. Tvoj, to mene sad najviše, režim treninga. Malo smo se šalili da pre samo početka podcasta ja ti uslovno rečeno izbegavaš teretanu. Pa mene da, ovde, pa... mislim, pričali smo tokom Lipski gari, ja idem i na penjanje, i pilates, i teretan, i sve opu malo. Vanja kad... je disciplina potpuno po absolutno. Tom pitanju. Pa to je najbitnije. Pa da, stvarno... Pa dobro, vidi se da... Ono... E, hvala, to je... Vodiš, to je to. Vredi sve što radiš. Upijam, zato, i, zato mi zanima kako izgleda tvoj način treniranja. Pa ne bi volao da probaš. Što ne, volao bi. Mučno je. Nekom, makar umro tamo. Da. Jedan trening da izdržim, to je to. Pa ne znam da li bi izdržao. Mislim, možda za... Ja ću da ponesem kameru, stvari mogu sa telefonom, ja te vozim, pa ćemo jednom da odradimo. Da, ovaj, pa, pazi, generalno nisam ljubitelj ovaj teretane, sad možda će to neko da shvati, ono, ne znam ja kako, što kaže ovi, što me znaju, jel, što drže teretane. Ne, stvarno, iskren sam, mislim, nisam ljubitelj teretane, ali... S jedne strane, mi moramo, mi sa teretanom pravimo bazu. S druge strane, teretana i kajak ne idu jedno s drugim, znači, a moraju. Zato što se u teretani, ono, zgurim, sabijem. Postaneš krut. Sabiješ se, a u kajaku možeš da budeš malo ležeran i produžuješ se. Svaki pokret je ekstenzija. Tako da...
ne ide jedno s drugim, a opet mora. I onda, koliko god da nisam ljubitelj, znam da moram neke stvari da uradim, tako da, ono, ali ono, uvek sam gledao da malo, ako mogu, ono, da pitam, e pa ja moram baš ovo ili, ne, znaš, mene to, pa da sam u tome, verovatno, znaš, da bi ostao u teretani i da bi radio, međutim, mene to zaista, nisam taj tip da me privlači ono, teretana, ta vrsta vežbi. Ono. Ne kažem, svo poštovanje svima, to i dobar je vid održavanja forme, tako da, ono, sve, mislim, i sam sam u njoj, samo što je, eto, moj stav jeste da mi verovatno mnogi ne bi verovali u sve to, je većina kad me sretne, ono, generalno ne znaju ni čime se bavim, pa ono, ili sam bokser, ili bodybuilder, ili da. A ti si Hulk, da. U stvari. Da. Ti kad sedneš u čamac, to je neka potpuno druga priča. Da. Bilo je da, jedna interesantna priča negde na takmičenju, mislim da smo bili u Apatinu, gde je drugar, pukao je od smeha, kajakaško takmičenje. Mislim, svi smo tu kajakaši i sad otišli smo tu do Slavine da operem ruku i sad neki stari čovjek je došao i ja sam bio u atlet majici i on kao, o, pa super, kao, dečko, kao, svaka čast, kao, pa čime se baviš? Ja sam stao, gledam u čovjeka, pa rekao, kuglanjem. I sad drugar pored mene hoće da pukne. I kao, odlično. Samo tako nastavi, sve je super. Rekao, hvala vam lepo. I sad mi krenemo najdje, pa kaže, pa što si mu rekao? Znaš, što zezaš čovjeka? Pa rekao, ne zezam čovjeka, prvi je počeo. Na takmičenju, kajakaškom takmičenju. Pa šta ja mogu da radim na takmičenju? Mislim. Ali ukazao poštovanje makar. Da, ništa, mislim, bilo je ono. A dobro, dobio si savjet. Samo tako nastavi, sve je okej. Okay. Situacija je bila ono, skroz, mislim, pozitivno. Nisam ništa mu loše rekao, već ono, mi je bilo interesantno, pa rekao, dobro, ako čovjek misli da se ja bavim se kuglanjem, pa dobro, super, prihvatio to, odlično, eto, onda. Mislim, šta vredi sad da ja mu kažem, pa eto, pa bavim se, mislim, i kajakom. Znaš, onda bi rekao, stvarno, tu smo na takvim. Možda bi dobio neki savjet, dobar. Da, pa ne znam, stvarno, to prolaznik je, ono, prolaznik, tad sam ga, ono, i video, da je bar, mislim, video sam da je sedeo kod nekih iz drugog kluba, sam pretpostavio da zna. Da bi trebalo biti da zna. Ono, ne da zna mene, nego generalno da zna da smo svi tu zbog kajaka, pa vidi, nisam jedini ovakav kako izgledam, i ostali kajakaši imaju mišića, imaju, mislim, svi smo tu, ono, zbog jednog razloga. Ali mi je bilo, u tom momentu, ono, bilo mi je šaljivo, tako da, zanimljiva je to situacija. Da pređem sa polako na tvoje hobije, to ću Dekiju prepustiti, jer neko ste, ne mu kažem da ste se upoznali kroz to, tu sferu, ali vas to najviše povezuje. Da. Ne, u stvari, mi smo se upoznali, radili smo rubriku za Sports Magazine 2019. pred Tokio, pa smo Nadi Ciganli pravili neka slikanja, snimanja. Ja sam došao u nekom prstu ko Lamborghini i onda smo tako krenuli priču i onda sam u stvari skapirao šta čovjek voli. Da. Tako je u stvari počelo sve. MotoGP, Formula 1. E, formula, ili to slabije? Formula 1, pratim vesti, vidi, baš kad mi je dosadno i kad nemam MotoGP, onda ću ispratiti Formula 1, ali sad, smara me malo ta situacija u Formula 1, to, mislim, zbog svega što se dešava, i onda, dosadno je, stalno je, ono, što kaže, stalno je Max prvi, ne može niko da mu priđe, pa ne. Dobro, ove sezone nije. Pa dobro, ali kažem, do sada, godinu unazad. A opet, ovamo, ovo vidi. Kako je krenula ljubav prema MotoGP-u? Pa ja sam zapravo odrastao, meni je komšija vozio mototrke. Ja sam odrastao u garaži gde su ono, motori bili non stop. I sad samo zbog kajaka ja nisam na motoru. Top. Da. Generalno, mislim, tada kada sam ja počinio karijeru sa 10-12 godina, ja sam bio mršavko, tako da mogao sam lagano da idem, ali eto, odvojamo je put na drugu stranu. Međutim, ta ono,
strast mi je ostala unutra, zaista volim ono, da gledam, ispratim svaki put kada mogu, znači, a uglavnom je to malte ne 100%, ono, završim trening, vraćam snimke od petka do nedelje, sve. Znači, od treninga, Moto 3, Moto 2, Moto E, onako, dobro, da. Slabi, ali Moto 3, Moto 2, Moto GP, sve. To moram. Znači, i to svi u kući znaju. Znači, nema. To kad gledam, ne zanima me ništa drugo. Kao su takmičenje, kako tu doklopimo? Pa sad, na primjer, sam propustio ovu jednu trku što je bila, dok sam bio tamo u Parizu, nisam... Silverstone bio čini. Da, nisam mogao nigde da gledam, nisam mogao, i kad sam došao kući, ja rekao, bit će tamo mesta da vratim na... Međutim, ne, podleže samo ono, nedelju dana, onaj, kad vraćaš programe nazad, tako da nisam uspio da A Bastia nije ni izdominirao. Da, video sam, da. Međutim, dobro, mislim, imam na telefonu, da, imam se, na da. WhatsAppu, svuda mi vesti stižu, imam ono, aplikaciju, tako da zaista to volim da pratim. Sad ne znam da li je okej da kažem koji, od čega sam ljubitelj. Sve je okej, naravno. To je sledeće pitanje. Okay. Koga si zavolao na početku i ko ti je sada omiljen? Na početku? Pa mislim, ono, svi smo volili Rosija, naravno. Da krenemo od Moto 3 ili... Može. svidao mi se, na primjer, još Diogo Morilla dok je bio u Moto 3 kategoriji. Jako mi se sviđa kako dečko vozi, kako ono, odrasta u svemu tome i smatram da može da napravi mnogo veliki rezultat. E sad tu su, pazi, to su sve... ono, vozači, znaš, ne, niko tu nije, uslovno govoreći, loš. Bilo mi je zanimljivo još dok je Jana Karasko, ono, kao jedino žensko koje je tu, jeste da nije mogla ništa da učini specijalno, međutim, opet i to je za poštovanje. Pa sad, ne znam, ovamo u Moto 2, koga bi tu mogao sad da izvedim, tu je baš onako kategorija neko ko mi je... Ja sam inače Peka Banjaju od početka skontao i to samo ukućeni znaju. Ja sam rekao, ovaj čovjek, znači, neće ga niko pobediti. Zašto? Zato što vidim da imamo neke slične stavove, slične razmišljanja. Vidim kad daje intervjue, vidim kakav je i način na koji vozi, neverovatno koliko slično razmišlja. Deluje jednostavno, stvar je veoma metodično. Da. I sve što kaže i sve što radi, mnogo ga poistovećujem sa sobom, da. I onda ne mogu da ne, naravno, čak sam i Jeci bio pisao pred ono, sezonu, kao ko će šta da uradi kad Pedro Acosta dolazi, ne znam, tu je Mark Marquez na Ducatiju i šta te znam. Ja sam rekao, od Banjaje očekujem da izdrži sve te napade Jorge Martina i sestra voli Jorge Martina zbog očiju, ne znam zašto, ali eto, zbog očiju. Pedro Acosta sam ono, rekao, vidi, ja da čekam da vidim samo šta će da uradi. A ja nisam bio, moram budem iskren, nisam bio neki baš ljubitelj Markeza zbog svih onih kako je prošao kroz sve to i naš način na koji dolazi do pobjede, ona malo to agresivnost i tih padova, naš već čovječe, znaš, aj vozi, pobedi, mislim, sve okej. Okay. Međutim, sada već kada je sve to prošlo i kada je on sve to uradio da bi na kraju se takmičio sa najboljima, morao sam da ispadnem dobar lik pa da kažem, vidi, imaš moje poštovanje, svaka ti čast, znači kroz šta si sve prošao da bi i dalje ostao tu, Za mene je dovoljno. Da, znači, prolaza kroz sve te povrede, stoji pokazuje želju da se bavi tim sportom, ništa drugo u principu nije bitno. I stvarno da je to on, na kraju krajeva, da je to on i da on to tako radi i
mislim, tako i došao na to mesto gde jeste. Pa ne, upravo si sad super upisao te, u stvari, različite ličnosti. Ti imaš Markeza koji je na svaku prvu loptu ili na prvi pogled vidiš da je to neka agresivnost, ta eksplozivnost njegova, a s druge strane imaš Banjaju koji deluje kako sve jednostavno radi, a u stvari ogroman radi za toga. Tečno. Uopšte to nije ni malo lako kako on to sve radi, posebno što smo im pričali u poslednje vreme kako usvojio taj rad od kada su sprint trke, kako on bukvalno od petka, subote, nedelje nadograđuje celu priču da bi u nedelju bio nezaustavljiv. Mislim, koliko, to je mnogo puta uradio, stvarno fenomenalno. Koliko je u stvari rada i trude iza toga što... Upravo što to, a sve delo je jednostavno. Na kraju, kada sam i gledao onaj dokumentarac o toj priči iza kulisa, sve što se dešava i koliko je tu zapravo tenzije, koliko je on bio u nekim momentima besan, iznerviran, ti to ne možeš da vidiš ovako. Ali zaista ja mislim da je meni kada kreće trka i kada traje trka do poslednjeg kruga, što ono, na prenosu, kad gledamo pa kad Srđan kaže, ma da, to je to, znaš, ne znam, 10 kruga do kraja, pa on vodi, meni nije. Jer ja znam da trka nije gotova, dok crna kugla ne padne u rupu, nije gotova. Tako je, nije gotova, da. Meni je, znači, ja mislim veći puls nego kada se ja takmičim. Gledao si Red Bull Ring prošli vikend. Austrija je sad bila za vikend trka. Da. Tako je delovalo isto, a sve vreme je delo da se odlepio, kako bože, Peku Banjaja i Martin je tu 2 sekunde, 3, pa onda je pokušao da spusti, ali niko nije mogao da ga slomi. Da, ali, znači, ja donekle znam šta mu je u glavi. Znači, ono kad ga je Martin pretekao, sam znao da može da bude problem. Zašto? Zato što Martin je stvarno brz. I on napravi tu razliku i sada, a Peko je nazad, greju mu se gume, potrošnja je veća. Raste pritisak. A ne smeš da ga pustiš da ode. Ako ga pustiš da ode, onda je gotovo. I sad, u tom segmentu, da, i znam da će morati da napravi nešto. Morat će negde da ga obiđe. Jednostavno, dok su još gume tu, mora da uradi nešto. I onda kad je otišao napred, mada me iskreno zadivio Jorge, koliko se zapravo držao. Ti kad pogledaš koliko je Banjaja otišao od svih ostalih vozača u sekundama na kraju trke, to je bio takav tempo da... Ovo što sam pričao i za tebe, i za te neke banalnosti, sitnice, da se Martin poseče, padne u kupatilu, poseče. Da. To je bukvalno, to su te neke desetinke koje su mu falile po krugu, ali jednostavno, to što kažeš, kad ti se polomi vesla, zamisli ti koji nemaš, ne držiš, nemaš taj grip kakav treba. To je zapravo velik nedostatak. Veliki, da. A delo je, gledali smo pre trku, njemu inženjer pridržava rukavicu, da može uopšte da navuče i sad ti trebaš da kočiš sa 350 na sat, da se zaustavljaš sa tim palcem. Nije baš jednostavno. Nije jednostavno. Pošto njih spominjem, ajde Martin, ode čovjek u Aprili, sve u redu, ali Banjaja, Marquez, sledeća godina, kad se oni suprotstave, kakav će to Marvelov strip da bude, kakvi su to junaci i heroji? Ne znam da li oni to malo, mislim, verovatno je to malo da se podigne tu prašina, pa onda traži i od Rosija da ubaci neki komentar, da to malo začini... Mislim da će tu obojica biti profesionalni. Verujem da Peku možda nije drago s jedne strane. Mada vidi, ako osvoji titul ove godine. Pa da. On je trenutni kralj. Mislim, ali ja mislim da ga tek sledećeg godine neće niko dobiti. Jer ako Martin ide sa Ducatija, ko će da mu priđe? Okej, Marquez će ostati, ali ja nijednom nisam video da je uspeo da održi barem... Pa dobro, eto, samo da vidimo sledeću godinu ista mašina, da li će to da bude. Ja se nadao, Beštija, iskreno, ove dve godine nikako da pronađe svoj ritem u Ducati, ima i probleme s povredama prošle godine, na početku, kada su krenule sprint. Surovo je, tako je. I žao mi je, meni lično je žao Jacka Millera. Mislim, meni je on cool lik skroz, onako. I dok je bio u Ducatiju, bilo mi je žao kad su ga otpustiti, mislim, kad je morao da ode, jer mi se čini da je na Ducatiju stvarno bio
ono, bio je dobro. Jasno da ima uvek malo tu neke ovaj, problemčiće, ali mislim, sada ne znam. Stvarno ne znam šta će da bude. Voleo bi da ostane svakako, mislim. To... Naravno, ali kao i svaki sport i Moto Grand Prix ide napred, dolaze mlađi vozači, moraš stalno da budeš u vrhu, jednostavno. Meni je Fabio zato žao, zbog čitave situacije u Yamahi, kako ne mogu prosto da naprave konkurentan motocikl već koliko, 3-4 sezone. Ali je interesantno da je ostao. Da. Pa dobro, ostao do financijskog poslednja ponuda. Pa, da, da, dobro. To je. Da. Lako, lako te ovaj, tu preobrati bez problema. Sim, da. Što kaže, žao mi je mnogo njih, i Jean Mir koji je i Zarka i sve su to... Ali to je suro sport. Sve su to odlični je, vozači, mislim, ne odlični, nego vidi, pitanje ko može, ne može ni jedan drugi da im priđe tu, ovaj. Nema veze na kom su mestu. Super je što eto sad opet vidim malo Franka Morbidelija, da Frankija da se malo približio. Tako da, mislim, dobro, i on je imao problema, nije uspeo da se upozna dovoljno sa motorom, ali opet zanimljivo je. Je li uspeš od obaveze? I si bio nekada na uživo na trci? Ili? Pa, nažalost, nisam. Ništa, moramo da sredimo. To. Da, gledao sam ono još dok je bilo u Brnu, rekao, ajde, to mi je tu, da kažem, najbliže, pa ću vidjeti ono, da maksimum raspored, da dan, samo da skočim, bar jedan dan, ono, samo da odgledam to i vraćam se kući. Međutim, stvarno, nisam, ovaj, nikako se nije ovaj, namestila taj datum da ja mogu da se iskombinujem, da odem tamo, tako da. Ali dobro, o tom potom, što kaže, biće, ja verujem da će biti. Da potre karijera. Da. Planovi Marka Novakovića? Za MotoGP se šalje se. Pa, mislim, treba još da svarim ovaj Pariz i da, ali svakako, eto, imamo tu još jedno takmičenje sad do kraja meseca da državno, da, ono, da se malo družimo ono, interno i da odradim to i onda je kao, zvanično, gotova sezona, tako da pa ne znam šta da kažem, nije lako, međutim opet se vraćam na ono, volim to, želim to, ali sad moram baš da napravim dobar plan, da ono sa trenerom da razjasnimo šta ćemo, kako ćemo, da li je ono, da li je vredno toga, jer opet s druge strane ja bih eto da gledam i na stranu porodice i svega toga što u jednu ruku, ajde, kažem, ispašta zbog svega ovoga, stvarno je teško pratiti ovaj naš način funkcionisanja i življenja i onda mogu da razumem, naravno, ali opet, eto, dolazim sad već u neke godine koje bi bile onako dobre za razmišljanje u tom smeru, naravno, razmišljam ja to još odavno, međutim, eto, splet okolnosti je da guram još uvek ovu priču. Mislio sam da će se, da će se ova priča drugačije odvijati. Ko zna šta bi bilo sada, ali neću da bijem glavu o tome. Mislim definitivno da razmišljao sam o tome šta ja kao sad da odlučim, da ne želim više. Pa ne mogu da odlučim. Ja ću svakako da budem u tome, svakako ću da treniram. Pa dobro, ajde onda idemo godinu po godinu. Da sad ne obećam sebi, želim, naravno, bilo bi lepo. Ja ću tamo imati 39 godina. Pričamo o Eleju, naravno. Da. Tamo ću imati 39 godina, što nije uopšte malo. To je kao malo. Španac, što si ga spomenuo malo pre. Da. E sad, što kaže, da li će organizam uspeti da isprati moje ambicije u glavi, to ćemo da vidimo. To je, ostaje sad, eto. Ostaje pitanje i za mene i za sve ostale. Ja, mislim, naravno, daću sve od sebe da ono, iz godine u godinu pokušam sada da odradim, eto, taj još jedan ciklus i onda ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Da. Ja nemam više pitanja, neki, bukvalno sam s to taj isto da čujem plan. Teretanu smo rešili. Doći ću jedan trening, každje makar umro samo tamo, da samo da probam da dam sve od sebe. Bilo bi mi zaista čast i privilegija. Posle idemo u kajak. Da?
Posle idemo kako, malo da se... Da se može, ovo, može, može. Ja sam za... To, razgibaš, da. Dobro, da, što se toga tiče, ide, da, da. To Pilates pomaže, stvarno fenomenalna, fenomenalna stvar, topla preporuka za sve. Može, ja sam da se dogovorimo. Samo ni, da nije vikend, tad imam NFL prenose, kreće NFL ne, sezona. To. Kad god, može. Znači kad sedem god. Sedem u kola, može, brzo evo, smo tamo, tamo nije nikakav problem. Nikakav problem. Nikakav problem. Pre svega da ti se zahvalim što si izdvojio vreme, znam da imaš obaveze, što si došao u studio i iskreno toliko približio tvoj sport. Nadam pričam se da ja sam. Je, kako, pa ja to površno pratim, toliko sam sada stvari naučio da je zaista bila privilegija razgovarati s tobom ovdje. E pa drago mi je, ako je tako drago mi je baš ovaj, svakako, mislim, ja sam i na početku rekao i sad još jednom da se zahvalim vama što, što ste uopšte smislili takav koncept, tu ideju da, da, eto, da, da i kajak u jednu ruku dođe malo eto, tu među ove ostale super sportove da, da se približi ovaj narodu, tako da deci kome god, mislim, koje god dobi ono da, koje je željan da, da eto malo proba, jeste da smo ono sezonski sport, pa nas ne možete baš videti stalno tokom zime, ali eto, leti ovaj leti smo sigurno. Leti na vodi su tu. Da, da, ne, trudit ćemo se sigurno da ispratimo, ti si uvek dobrodošao ovde u studiju i na ranču dola, ako hoćeš nama da gledaš trke MotoGP-a i naravno ako bude bilo prilike i Formula 1, sad jeste Zandvoort ovog vikenda, malte ne, ali još jedno hvala ti puno. Standardna poruka, sad obavezna poruka od Srđana Ercega, mazite se, pazite se, vodite račune jedni u drugima, brinite jedni u drugima i sad kada i dalje, izuzetno toplo, hidrirajte se, nama tu pomaže Rosa, tek i da li sam nešto zaboravio. Ne znam ja šta ti sve trebaš da kažeš, ne, da nisi. Posjetite shopinfinitylighthouse.com, kroz shop ili postanite naš Patreon ili YouTube član na Infinity Lighthouse kanalu. Imaš neki omiljen broj? Omiljen broj? Da. Pa nemam, ali ajde recimo neka bude 88, zato što je to broj trkački bio od mog komšije kada se trkao i držali, a, su, držali su klub 88. Lep. Da, neka bude eto, taj broj. Eto. Ok, na 88 kažemo svi u kameru čao svima u ovu u gore. Zapustit ćemo. Može. Da. Dobro. 88. Ćao svima.